Pokret Dveri u saopštenju za javnost poslednji put upozorava vladajući režim da omogući ravnopravni tretman svih učesnika izbora na medijima. U poslednja 24 sata organizovane su tri debate na velikim beogradskim medijima sa nacionalnom frekvencijom u koje nije pozvan ni jedan predstavnik Pokreta Dveri. Na RTS-u, televiziji B92 i Prvoj televiziji. Uputili smo protest Republičkoj radiodifuznoj agenciji i zatražili da se ove debate ponove uz učešće predstavnika Pokreta Dveri i da sve u buduće TV debate imaju i predstavnika Dveri za ravnopravnog učesnika. Dajemo rok vlastima od 48 sati da ovo direktno kršenje zakona i pravilnika Republičke radiodifuzne agencije bude ispravljeno. U suprotnom, Pokret Dveri će pozvati građane Srbije na građansku neposlušnost, blokadu državnih institucija i medija i velike narodne demonstracije protiv ove vlasti i nastupajuće nove izborne krađe. Poručujemo vlastima da se ne igraju sa narodom, da nas ne ponižavaju, ne vređaju i ne kradu jer nova izborna krađa neće proći. Tražimo ravnopravni tretman svih učesnika na izborima čije su izborne liste proglašene od strane Republičke izborne komisije i od toga nećemo odstupiti, piše u saopštenju za javnost Pokreta Dveri.